komšiju, prati Kiju na svakom koraku. Međutim, ovaj, kao što sam rekao i sada, Kija je zaljubljena u Adriju, još uvijek drži ovaj, svoj pravac, međutim, Filip ne posustaje. Filip, je li istina da si zaljubljen u Kiju? Ustani, budi iskren, kao prethodnih 5 godina. Ja sam rekao, moj više nije okej, to je iza toga, možda bude i javno. Ovako mi dojam Blaze Kion, brate, majke. Brže mi prođe dan kad Blaze to mi tako. Ona uporno beži. Nisam zaljubljen, to... Zna se šta Milan radi ovdje, tako da je.